Marko, malo pre smo sa Marijanom konstatovali da je sve ono što ste radili u ovom periodu smešteno u tih 90 minuta u subotu, ali treba biti pun energije, ali mirne glave. Kako to uraditi, s obzirom da će biti Piroćanaca i s obzirom posle 8 godina i ove 6. pokušaje? Pa sigurno treba biti pametne glave tamo na terenu, ali vrućeg srca. Mislim da smo mi iskusni tim od njih i tu vidim našu šansu i tu vidim našu mirnoću. Ima nas dosta u timu koji smo ovakve utakmice imali mnogo u karijerama, tako da ja lično ne osjećam baš nikakav pritisak u subotu. Mislim da će to biti još jedan u nizu običnih mečeva za mene, tako da hoću tu mirnoću da prebacim i na kompletan naš tim i sigurno da ćemo da igramo pametno u Jagodini, tražit ćemo naše šanse i mislim da ćemo da na kraju da slavimo. Znači će mnogo energija sa tribina, pretpostavljam? Pa sigurno, znači će dosta što idu naši navijači u Jagodini, tamo je teren, to jest tribine su male, ni blizu kao što je naš ambijent i naš teren, tako da ćemo sigurno da se osjećamo kao da igramo u kući. Marko, srećno. Hvala.